Navikli smo već da nam političari stalno nešto obećavaju. Biće veća plata, penzije će porasti, pravit ćemo nove puteve, izgradit ćemo nove fabrike, stiže zlatno doba, počeo je bolji život, evo ih i srećni ljudi, stižu dolari. Ali sve je to već viđeno, sve smo to već 1000 puta čuli i dosadilo je. Trebaju nam neka nove obećanja, trebaju nam bre neke nove kuglice u predsjedničkom lotovu. Nešto što će da nas prodrma, u što ćemo biti spremni da poverujemo i nešto što ćemo željno čekati, bre. Posle ove posljednje stvari koje je rekao, gde me optužio da sam ukrao 62.000 za lečenje deteta, ja prosto ne mogu više to da tolerišem i iz ovog razloga obećavam Vesić Goranu da će dobiti jednu šamarčinu od mene, pa neka onda razmišlja šta će radi. Mislim da mu je to prava vaspitna mera. Gospode Bože, svašta smo videli svih ovih godina, ali kako smo to kolektivno, kao društvo, stigli do ovoga? Da se snimaš odavde, ovako. Ko da ti neko od dole drži, podigni. Malo, podigni. E, tako. Dakle, ovde imamo, što bi Vesićev kolega, pisac Mišel Uelbek, rekao, mogućnost šamarčine. Pa šta kaže zamenik gradonačelnika? Hoće li prihvatiti izazov? Hoćemo li konačno uživati u jednom pravom muškom TV duelu, ali bukvalno duelu? A što se tiče Bastaća, slobodno neka proba. Neka dođe, a pošto ja šetam normalno, neka proba, slobodno neka dođe sam bez ovih kriminalaca oko njega, pa ćemo da vidimo kako će da proći. Čuli ste danas odgovor predsednika Republike, on zna najbolje kako izaći na kraj sa huliganima i ljudima kao što je ovaj Marko Bastać. Ovo je mali što je, kako se zove, što je vezan za... marihuanu i za ne znam ja šta sve ima snimke, ja neću da pričam o kakvim klanovima još. Kaže, lupiću Vesiću vaspitno. Pa dođi mene lupi vaspitno. Što Vesiću, što si njega našao? Dođi mene lupi. A dođi, pustiću te, nemoj, sad se vrati gde si pošao tamo u Dubaji na provod, vrati se u Srbiju, dođi mene lupi šamar. Nađi nekog jačeg od sebe da to uradiš. Pa dođi, ne treba mi obezbeđenje, ne treba mi niko, samo dođi pa to uradi, kad si već toliki mangup. Ako je, prvo meni šamar po Dubaji. I kogod negde putuje, prvo šamar po Dubaji. Aj, sad Bastać, sad dođi, kad smiješ, aj, prcenzi bite, a? Žvaće, svi bi da maltretiraju Vesića, samo zato što nosi naočare, što ne sluša, što piskara i smešno priča. I zato što je Vesić. Ali Vesić ima i starijeg drugara, Osmaka, najviši u razredu. U svakom slučaju, da li od straha ili turistički od straha, Bastać je otputovao u Dubaji i hvala Bogu toliko o Bastaću za ovu nedelju. A, ne, pardon, evo ga opet. Samo da nije opet odozdo. Tako. Predsjednik opštine Stari grad Marko Bastać napisao je na svom Twitter profilu da je napravio carinski prekršaj za koji, kako kaže, nije znao. Navodi da je u prtljagu imao više novca nego što je zakonom dozvoljeno, što je 10.000 evra. Kada je neko bolestan i kada je nečiji život u pitanju, da li treba pomoći? Za mene nema dileme. Da. Danas me je carinik izvukao iz reda i pretresao do gole kože. Utvrdili su da sam napravio carinski prekršaj. U prtljagu sam imao više novca nego što je dozvoljeno. Nisam znao da je to prekršaj. Novac sam nosio prijatelju koji ima životni problem. Ponovo bih to uradio, napisao je Bastać. Ma nemaj, nisam znao. A što, meni carinik ne nađe ništa kad se vraćam, lupam sad, iz Amsterdama. Pa ne nađe, jer ja stavim u kozmetiku, u pomadu. U celofan, pa u pomadu, pa progutam. Ali meni čak i da nađu, kao prvo, ja ne bih rekao, nisam znao nosim nekom. Ne, ja bih rekao, znao sam, kriv sam, progutao sam, potražite, molim vas. Evo, ajde, tako. Kao drugo, ja, i da mi nađu, ja nisam političar, nisam predsjednik opštine, neću sutra tražiti od vas da mi verujete jer sam drugačiji od onih koji ne poštuju zakon. I zato pišem, šamarčina za Bastaća, ali šamarčina i za novinare tabloida kojima je vest o predsjedniku opštine i 13.000 evra bila skandal za naslovnice, ali svojevremeno vest o ministru vojske i 205.000 evra koje je uneo iz Kanade bila... Da, zatvorili smo već naredni broj, a ima i bitnih životnih tema. Tako.